Može da se uzme i ovako i onako. Fakat je da svaka od zemlji na Balkanu ima neku svoju filozofiju kako je postavila svoje zakone, kako to funkcionira. Mislim da treba da se radi dosta na harmonizaciji prvo zakonodavstva, zato što su neke stvari različite. Krenemo od najprostiju stvar da je taksa, da kažemo, i porezi su totalno različiti u zemlje koje su vrlo bliske, recimo geografski, s jedne strane. S druge strane, svaka od država i pored toga što ima ovaj CEFTA agreement pokušava na neki način da u nekim segmentima zaštiti svoju proizvodnju, što smatram da je na dugi rok kontraproduktivno, zato što kompanije treba da se bore na jednom slobodnom tržištu i da kvalitetom svojim se probijaju dalje, ne samo u regionu, nego i malo šire u svetu. Tako da s tog aspekta tržište ima neke segmente koje je harmonizirano, ali je fakat da ima dosta drugih segmenata koje nisu i mislim da tu treba se radi koliko može da isharmoniziramo. Da ne pričamo o ovim, da kažemo, zastojima koje su po granicama, koje su totalno ne kontraproduktivne. Procena je da nekoliko procenta GDP-a celog regiona ne mogu da se postignu baš zbog toga, zbog svih tih zastoja koje se dešavaju po granicama, gužve, dokumenti, dodatne, da kažemo, sredstva koje troše kompanije da ti dokumenti se legaliziraju na neki način i sve ono ostalo koje je vezano za birokratiju. A otkud to takav paradoks, obzirom na to da smo mi i bio deo jedinstvenog tržišta ovde u regionu, a danas eto ne možemo već decenijama da se ponovo harmonizujemo? Pa tu postoji, znate, ta jedna, kako da kažem, malo neracionalnost kod svih nas. Mislim da treba da se nađe načina da neka ta sueta ne proradi kad ne treba, nego da se bude racionalan, da se traže sinergije, da se vidite kako to zajednički može da bude bolje za obe strane i mislim da treba malo da na neki način budemo stvarno mnogo racionalniji od toga što smo svi u ovom trenutku. Zato što ako produži ovako priča, mislim da svi gubimo, svi smo pojedinačno i kao tržišta mali i kao kompanije nismo toliko primetni, a ukoliko bi se sve to na jedan drugi način postavilo, gde bi se dobre strane različitih kompanija, segmenata, dela zakonodavstva određenih država primenili kod drugih, mislim da bi bili svi u velikom dobitku. Političari govore često o nekoj Balkanskoj uniji. Pa i to je jedno od rešenja, ali treba se vidi koja forma, kako, zašto. Ponovo je to vezano da se prvo na neki način, kako da kažem, malo poverenje vrati između država, pa da se posle toga nešto takvo gradi. Zato što i CEFTA je na neki način jedan vid balkanskog tržišta, ajde recimo, a ipak to ne funkcionira u puno segmenata i imamo svake godine primjera kad se dve zemlje između sebe bukvalno zaglave na nekom proizvodu i na kraju dana izgube mesec, dva, tri, pa se ponovo na kraju nekako nađu formu da ne naprave neki dogovor, a izgubilo se vreme, poverenje se još više smanjilo i jednostavno na kraju dana su svi izgubili. Sa strane privrede, pogled privrede, šta vi kažete? Da li političari svoj rado više doprinose zajedništvu ili stvaranju prepreka? Pa ima periode i ovakvi i onakvi, imate političare ovakvi i onakvi, znači mislim da ne može da se generalizuje, ima objektivno stvarno deo njih koji hoće da budu u sprezi sa biznis zajednicom, da pomognu da ekonomija raste, da ide. Ima drugi koji objektivno znaju biti neracionalni iz vremena na vreme i s kojima teško ta priča ide. Na kraju dana mislim da ne treba se generalizuje, tu su ipak individualni, da kažemo, karakteri koji imaju, nažalost, nekad veliki uticaj da naprave štetu koja se ne bi trebala napraviti. Iz vaše pozicije, koje su najveće i najduže prepreke koje ovde opstaju? Pa, s naše pozicije mislim da se polako u delu farmacije s aspekta toga što su ipak dosta regulirana tržišta stvari polako izdiferencirana na svim tržištima, zato što pa Evropska unija tu mnogo više insistira na jedan ovakav tip dejnosti da ove sve države na neki način harmoniziraju svoje zakonodavstvo sa onim što je u Evropskoj uniji. Tako da možda je ovaj segment i ne toliko, da kažemo, primetan, ali ako uzmete određene druge segmente, fakat je da još imamo tu neke, ajde da kažem, na prvi pogled neformalne barijere, ali koji na drugi
mogu da se vide da i nisu baš tako neformalne i da je neko to razmislio zašto to radi i da se određeni plasmani određenih proizvoda na određenim tržištima na neki način blokiraju. A mogu li lokalne firme da imaju koristi od zatvaranja tržišta, od protekcije? Pa normalno da ne mogu, oni mogu jednokratno neko negde i da zaradi, ali na kraju dana to njih pravi manje konkurentnim, oni nisu otporni na udarce koje bi došle s aspekta realne konkurencije na tržištu i onda možda kupe neki negde godinu ili dve, ali to im se vrati kao bumerang puta 3, puta 5 i kad onda stvarno treba da se bore i da opstanu, desi im se da odjednom shvate da oni nisu baš konkurentni na tržištu. Tako da za mene je to samo nešto, mi kažemo u Makedoniji kupi dan, prodaj dana, objektivno je na to nešto na kratku stazu i je totalno na dugu stazu loše za iste te firme koje misle da su nešto zaradili kratkotrajno. Imate li utisak da se privrednici čuju, odnosno da ih političari čuju? Na ovakvim skupovima vrlo često se postigne visok stepen saglasnosti, a onda posle vidimo da se malo toga i realizuje. Pa mislim da je juče bio dobar zaključak na panelu koji je baš bio kombinacija političara i biznismena, da s jedne strane biznismeni trebaju biti mnogo glasniji, a s druge strane da političari trebaju stvarno nešto da malo drugačije, da kažem, prihvataju sugestije s aspekta biznisa, a ne samo to da bude s jedne na drugu konferenciju. Fakat je da neke stvari idu na bolje. Evo mi nekoliko godina na Summit to pričamo o ovom zastoju na granicama, na primer. Evo Makedonija i Srbija su potpisali ugovor da kažemo to bude jedna kontrola, ne na ove granice, da deo dokumenta se između sebe priznaju, tako da znači moramo se pohvalimo da ipak imamo i neke napretke u tom delu, ali da može biti mnogo bolje, fakat je da može biti. Jedan od problema koji je ovde isto definisan jeste i odlazak mladih. Na koji način sprečiti ljude da odlaze odavde? A to je ogroman problem za sve nas. Ako je nešto pre 4-5 godina bilo neki individualni slučaj, sad se to mnogo masovnije dešava i na tome trebamo svi raditi. Znači jedna stvar je, ajde da kažemo, standard, neka osnovna plata koju ljudi koji rade u kompanija dobijaju, ali to više nije dovoljno. Mi imamo novu generaciju milenijala koji su mnogo brži, koji nemaju mnogo vremena za čekanje, koji jednostavno hoće da prvo rade na radnom mestu koje im pruža ne samo dobru platu, nego dobre uslove, jedan drugi odnos kulturološki. Evo kod nas, na primer, imamo celu ekipu koja radi na razvijanje novih lekova, tu sve što je najnovija oprema apsolutno je naš preduslov da im obezbedimo. S druge strane, dodatna edukacija u kontinuitetu, znači da li su to neke specijalizacije, da li su to razni seminari, da li su to razni webinari, da oni non stop imaju nešto što bi ih držalo motivisane da to rade. Tako da nije jednostavno. Isto objektivno je situacija da se liberalizovao način primanja ljudi iz Balkana u Evropskoj uniji, što ranije nije bio slučaj. I sada mnogo lakše naši mladi, kvalificirani, educirani ljudi mogu dobiti posao u Nemačkoj, u nekim drugim zemljama, zato što je procenat, na primjer, u Nemačkoj u ovom trenutku ima potrebe od oko 1 milion novih radnih mesta. Tu sad, koliko čujem, isto se dešava i po drugim ekonomijama u Evropi, tako da mi moramo da se borimo za naše ljude. I ako se ne svestimo na vreme i kao biznis zajednica i kao politika, mislim da će biti sve gore i gore. Tako da to će biti velika borba da bi zadržali kvalitetne ljude kod nas i zato smatram da treba puno preduslova da se ispune da to bude tako. To nije pitanje, kao što ste rekli, samo i novac, već i okruženje u kome žive. Ipak ljudi odlaze u neke zemlje i je relaksiraniji život tamo. Tako. Mislim, na kraju dana kad vidite koji je kontent, mi kod nas u ovom delu Evrope non stop pričamo o politici, o nekim stvarima koje su po meni totalno drugorazredne u normalnim zemljama Evrope. Mislim, tamo se priča o zagađenju, tamo se priča o kako da život bude lepši za ljudi, kako da ide više u prirodu, kako da s tog aspekta balansiraju svoj život i to omogućava da skoro 10 godina se poraste prosečni životni vek u tom delu Evrope, a s druge strane mi se tu bavimo non stop sa nekim stvarima koje nas samo vuku nazad. Znači i to je nešto što mislim da strašno iritira i frustrira mlade ljude. Hvala vam na razgovor. Hvala.